Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za april, maj i juni 2026. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u lavu. Vama je od prošle godine počeo period učenja nečeg novog. Za neke će to biti počinjanje sa studijama, a za neke učenje možda novog jezika, jer dosta od vas su otišli da žive u inostranstvo. A za ostale, pa još uvek imaju šansu ako to žele, odnosno da odu da žive i rade u inostranstvo. A u tome vam može pomoći neko iz porodice ili neko ko je iz istog kraja sa vama. Vi ćete sada početi da preispitujete i da menjate vaše uverenja, a neki od vas će promeniti možda i svoju veru. Ovo vam je zapravo životna lekcija koju sada učite, pa će glavno pitanje za vas biti u šta ja to verujem i u šta da verujem. Imaćete utisak da vam istina beži. Taman pomislite ovo je istina, desi se nešto što vas uveri da nije to istina. Samo pazite da zbog toga ne postanete cinični. Imaćete puno troškova u vezi inostranstva, puno ćete putovati, samo pazite na tim putovanjima da se ne desi neka greška sa vašim prtljagom ili sa dokumentima. Pazite da vas neko ne prevari na tim putovanjima ili da ne izgubite vaše dokumente ili vaš prtljag. Ipak imate veliku zaštitu od Boga, a ovo je samo prolazno, ali opreznost nije na odmet. Možda vas prijatno iznenadi neka prijateljica sa nekim rečima, sa nekim svojim postupkom ili sa nekim poklonom. Sada ćete imati veliku promenu u svim partnerskim odnosima, ljubavni, bračni, poslovni. Neko će nekoga želeti da kontroliše, manipuliše ili ucenjuje. To možete biti vi ili suprotna strana. Ako se bavite privatnim poslom, mogu vam se pojaviti neki novi, vrlo moćni, uticajni poslovni partneri. Vama se uvek u životu može pojaviti potencijalni partner, partnerka kroz profesionalne veze, zajedničke prijatelje ili prijateljstvo koje preraste u ljubav. Partneri, partnerke koji su stranci, strankinje, nekonvencionalni, ispred svog vremena ili razvedeni, možda će vam više odgovarati bilo za ljubav ili za brak. Može se desiti da iznenada uđete u ljubavnu vezu bez razmišljanja, ali i da iznenada prekinete vezu ako ste već u vezi. Sigurno vam sledi neki oblik odvajanja od osobe koju volite, što može značiti da ćete vi ili ona nakratko negde otputovati. Ali sada kontrola, obsesija i ljubomora mogu biti tema vašeg odnosa, pa umesto da se svađate sa partnerom, partnerkom, bolje da zajedno idete na putovanje. Na kraju ovog perioda sve će biti dobro i vi ćete biti srećni i zaljubljeni. Ne bi trebalo da imate zdravstvene probleme u ovom periodu, ali kao i svi u ovom periodu i vi možete povremeno imati glavobolje i migrene ili možda neki zdravstveni problem sa očima ili sa ušima, ali nešto što je prolaznog karaktera. Puno ćete raditi, pa zbog previše rada možete imati problem sa grlom ili sa ishranom, pa i sa hormonima. Naravno, uvek treba da kontrolišete krvni pritisak. Sve ovo samo znači da ćete možda zbog nervoze na poslu i zbog samog posla imati sve te zdravstvene probleme. Vi treba da proverite da li ste na nešto alergični i da proverite holesterol. Šetanje u prirodi vama najviše može pomoći za vaše zdravlje, odnosno pešačenje. Takođe, meditacija, poseta Božjih hramova, muzika i putovanja mogu vam pomoći za vaše zdravlje. Naravno, ako vi pazite na svoje zdravlje, ništa se od ovoga neće desiti. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.